Prvo Vlada Divljan, jer ko nije čuo, Kesteni su pre neki dan dobili pismenu saglasnost udovice Vlade Divljana, Dine Divljan, ne treba da pitate u koju školu je išla, da možemo da izvodimo, da Kesteni mogu da izvode svuda i uvek svaku pesmu Vlade Divljana. To je velika privilegija i sad će prvo izvesti Vlada Divljana. Čekao sam neku toplu noć, čekao sam proleće da me odnese. Čekao sam da sa neba padneš ti i baš na tome mestu budem ja. Čekao sam ko zna šta da me odnese. Stvorila se ti da me povedeš. Svečano je bilo tako sve, ulice su sad već blistave i kao da su rekle zašto ne, sad ne